Dobar dan, dragi pčelari. Evo nas, 24.12. Sunce uveliko sija, 10 stepeni, najavljaju od njega će biti 14 i 15. Dokazano znači da je kompletno vreme, da kažem, vremenske prilike su se definitivno promenule. Znači, decembar kad treba da bude minus i sneg, mi imamo prolećne temperature koje očigledno ne odgovaraju ni nama, pogotovo ni pčelama. Pošto ovo da kažemo kraj godine, eto, želim da zaokružim 2023. godinu s ovim videom, naravno, družimo se i u 2024. godini. I tema ovog videa bi bila velika borba protiv varoje. Čitam po Facebooku i ljudi koji me zovu, veliki je problem varoa ili nešto novo, što dovodi do padova pčelinjih zajednica u nekom pčelniku i do 90%. Neki su i retki, ali imaju 100% padova. Šta hoću da kažem sa tim? Prošle godine je bila ista priča, da kažemo, isto u jesen. Da kažemo, ovo je sve produžena jesen. Ne računam još da je zima, kalendarski jeste počela, ali još uvek to nije prava zima. Prošle godine su isto bili veliki padovi. Isto su krenuli, da kažem, u septembru, oktobru, novembru i decembru. I mislim da se niko nije ozbiljno pozabavio tim, da kažemo, problemima koji su se dešavali pčelarima i koji su jednostavno to pustili, da kažemo, možda i niz vodu. Ne znam, nisam nigde pročitao ni jedan izveštaj šta se upravo desilo u tom pčeljniku gde je palo 90-80% pčeljnih zajednica. Nigde nisam pročitao. Ako vi imate slučaju neku informaciju, to možda napišete u komentaru. Niti neka, da kažemo, institucija koja to može reći, mada mi nemamo, da kažem, institut u pčelarstvu, neka veterinarska stanica da je izbacila, da kažem, neke analize ili bilo šta, mi nemamo. U priči sa jednim pčelarom Markom, na primjer, to sam čuo od ljudi koji su imali 80% padova, nisu se vraćali više na svoj prethodni broj. Ostali su na taj minimalni broj, koliko je preživjelo, znači i oni su i dalje ostali da budu pčelari, ali nisu izašli ni s jednim izveštajem. Zašto se to desilo? Mislim da jednostavno u ovom trenutku i pčelari sada više niko ni ne spominje prinose meda. Više niko ni ne priča koliko smo uspešni bili u ovoj godini, koliko smo paša uspeli da skinemo, koja to, da kažemo, kilaža po košnici. Znači, sada je jedini problem su pčele, bolest pčela koji se dešava, ili je to samo varoa. Ove godine su isto počeli padovi u jesen. Znači, mi nismo kalendarski, ja smo sad u zimu, da kažemo, pre neki dan smo ušli. Ali mi još nismo ušli u zimu, a mi imamo ogromne padove. Znači, da li je to stvarno varoa toliko doživela ekspanziju ili ti preparati više nisu adekvatni za tu varovu? Da li je ona uspela da imunološki podigne sebe, da jednostavno treba nešto mnogo jače ili ne? Mislim da bi trebalo da se pokrene, da kažemo, pčelarska zajednica i u tom smeru jednostavno da se izađe s nekim rezultatima, da jednostavno mi ne lutamo. Ja sam amater, ja možda nemam sve te informacije, nisu mi dostupne. Neko bi trebao, da kažemo, mnogo bolji, stručniji od mene, da mi izađe sa tim nekim rezultatima, da bi znao i ja šta da činim. I vidite, sada i ja imam brigu za moje pčele. Ako moj komšija ili moj kolega izgubi jako puno, znači blizu sam i ja, a ako on to pusti niz vodu, a ja kažem, dobro, meni nije se ništa desilo, ja sam kao neki veći pčelar, pomoži meni to da se desi. I šta sam onda uradio? Po istu sam grupaciji koji su rekli palo i doviđenja naprijed. Mislim da to nije dobro. Gubimo jako puno pčela, devastirane su cene meda, devastirano je sve što se tiče pčelarstva. Mnogi će ljudi odustati, to je jedna neminovnost koja se očigledno mora desiti, ali opet mi koji smo ostali, zar treba da izgubimo sad svi pčele? Zar jednostavno više pčele nisu bitne? Jesu one bitne i da kažemo, i što tiče prirode, i što se tiče nas kao, da kažemo, čuvara pčela, mi ih volimo, znači mi ih imamo. I u čemu se onda radi? Niko nije izašao ni sa jednim izveštajem da znamo, ljudi, u toj i toj regiji ili toj i toj opštini desilo se to i to, i jednostavno to je bio propust pčelara ili propust preparata ili je stvarno nešto novo. Da li to neko zna? Ja ne znam. Moguće da došlo nešto i novo. Kao i varoa kad se bilo pojavila. Niko nije znao dok je nisu locirali, dok nisu odredili, da kažemo, šta je tačan uzročnik svih padova onda kad se ona pojavila na našem području. Znači, mislim da malo tu pčelari lutamo što se tiče, da kažemo, svih tih problema koje jednostavno će možda opteretiti sve nas.
Ja imam neku eto malu brigu kako će sve to da prođe. Hrane imam, znači uopšte ne bojim se za hranu. Ali koliko čujem u drugim pčelare, čitam po Facebook grupama i ljudi jednostavno se žale, pčeli izađu van košnice pune meda. Znači mi smo odradili sve ono što ja mislim da kao pčelar treba da uradimo. Ali ako neki strani faktor koji jednostavno to uradi, hajde vidimo koji je to strani faktor. Da li neko ima uopšte neku informaciju? Da kaže, sad evo kod mene u Melencima ima problem taj, izašli smo sa tim problemom, rešenje je bilo to ili analiza je rekla to i to. Ja nemam ništa. Mislim da nigde nisam mi pročitao da neko apsolutno išta slično to mi je napisao. Znači, to je jedna problematika koja jednostavno i svake godine, evo, znači, prošla godina, ova godina, čak su ove godine, kažem, mnogo veći padovi nego prošla. A prošle godine su bili katastrofa. Šta one tek ove? Mnogi pčelari ćute. Kažete. Evo, ja kažem, meni su dve košnice u toku ovog vremena propale. Mislim, propale, jedna je izašla, isto ta priča, znači, ostavila kompletan med, a jedna je bila gravež. Doduše, rojevi, jedan i drugi. Znači, nemam problem sa, da kažemo, društvima koja su razvijena bila i koja su išla u pašu. Znači, pričam samo o rojevima, 2. Ali danas je 24.12. Šta će biti do 15. februara tog mog famoznog datuma? Znači, mi jednostavno imamo neku malo strepnju, zato što se i kod mene, znači u jednoj košnici desio isti slučaj gde je jednostavno ispražnjen ceo pčeljak. Ne istu priču. A ne znam šta može da bude. Isto tretirano sve, isto kao i kod drugih, svako ima neki svoj, da kažemo, način rada, ja imam svoj, znači, apsolutno, sve pčele su jednake. Zašto ta otišla, ove nisu? Velika varova, hajde ako je varova, ali nemam, sad ne mogu da uradim analizu, baš zbog toga što ona otišla. Šta ja može biti uzročnik? Kompleksno jako pitanje što tiče tog svega, znači, i voleo bih da eto svojim videom da ne zastrašujem, da kažemo, sve pčelare i da plašim, kažem, samo imam neku blagu, ja lično strepnju, da završim ovu godinu, da pređem u sledeću, da ovih mojih 46-7 komada preživi, da kažemo, da mi bude sve na broju i da jednostavno idemo u novu godinu kalendarsku, da idemo sa zdravim pčelama i da imamo dobre rezultate. Eto, s ovim videom bi završio ovu 2023. godinu, poželeo bih svima srećne božićne praznike i novu godinu, pa do sledeće godine i sledećeg videa u 2024. godini. Puno vas pozdravljam sa verom da će sve pčele biti zdrave i jedre, a mi se družimo i sledeće godine. Svako dobro i pozdrav!